eto sad da će ovo sađa. Da maše papirima i da meni pa pokaže se, pa kako su uspjeli. A šta treba da radi? Ajde, skačite. A šta skačite. Treba da radi? Skačite. Ne, ne skačem, pitam te, šta treba skačite. Da radi? Šta treba da radi? Ne zanima me njihovo pomirenje. A šta treba da radi? Ne zanima me ništa. A šta tebe boli kura, znači se pomirio, neće me. Zanima me moj pas. Ne, ti si ustala, ovo ti je peti put. Tiše, Sanja. Da ti pušaoš indirektno da ga odvratiš. Peti put. E, sad ćeš da se rižeš. E, sad ćeš ovo, e, sad ćeš ovo. A šta treba da radi? On kleka da ti ga puši, ne razumem. Dine za tobom tebe da voliš. Milane, otkako sam ja ušla, otkako sam ja ušla. Bila je situacija da ja spomenem. Meni je to bio najbolji drug. Eto, drag mi na neki način, ja se trudim na neki način, eto. I pomenemo pa nešto kroz smeh. On ima tu neku facu tog gađanja. Prvih 15 dana koliko sam, od kad sam ja ušla ovde, u posljednjih 15 dana, eto da kažemo ovo drugi deo mog boravka ovde, on ima i polu osmeh kad se spomene i kad Marko spomene, kad neko kogod od nas spomene, da li Davida, da li njegovo Marko. Nazvao ga junac. Šta je to? Pa to je njihovo, taj interno, kako se naziva. Aha, ovaj, u tim situacijama i neki polu osmah mu izađe na licu pa kaže, pa ja, i da sam, ne znam, neko je rekao kao, pa i da ste ostali dobri, da ste dobri, onda si ima vi biste išli na žurke. Zajedno on kaže, ma de, ja sam išao igrao žmurke kad je on išao da pijanči sa devojkama i tako dalje, pa se nasmeje. Tako da u posljednjih 15-15 dana se stvarno vidi osmeh na njegovom licu kada god se porodica spomene. Dalilano, indirektno, ovo je peti ili šesti put. Ne, peti, to je ono što ona optužuje Dejana za to neko indirektno uticanje. Kao Dejan ustane pa indirektno utiče na Filipa, kao vidjet ćeš kako je Delila indirektno utiče na ovo, na ono. Šta ona radi? Ona peti, šesti put ustaje i kaže, eto sad ćeš ti da se ližeš. Kao da treba da mu napomene, seti se šta misliš o njima, seti se koliko si ljuti i tako dalje. Da slučajno one oprosti svoje porodice, to su njihove lične stvari. Od danas više niste ni muž ni žena. Apsolutno ne razumem potrebu da dovodiš dečka do nervnih slomova. Ajde što si ga dovela svojim ponašanjem i svojim nekim bludničenjem ovde po zadruzi, sad da uzmeš i da udaraš na njegovu porodicu, na te neke stvari, fuj, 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 znači, bukvalno nemam komentara. Hvala ti, da čujemo Mensura, tiše ljudi, Mensure, i da čujemo kompletno i ovaj klip i ovu sad situaciju, jer Dejan je neko koji je ovde po svaku cenu branio Dalilu i govorio da ona nikad nije posvađala njega sa porodicom. Evo sad ovde čujemo sasvim novo da bi on... Da, ajde čujemo sad tebe i ovo njeno. Naravno. Meni je jako drago prije svega, Milane, da je David priskočio u pomoć i da je David taj koji je uzeo stvar u svoje ruke, jer niko preći od brata nema. I nadam se da će jednog dana biti ovdje prisutan i da će pristići u pomoć svom bratu i dati mu podršku onako kako doliku, onako kako treba. Ja sam u nekim trenucima shvatio da je ona, ne mogu griješiti dušu, nisam siguran, ne mogu, ne tvrdim, ali vjerujem da je ona veliki uticaj imala na njegov odnos sa porodicom. Vjerojatno tu postoji neki razlog. Ja nisam sa njima bio u nekom odnosu, kako se zove, nisam pratio njih kao njih. Sa Davidom sam ovako dobar, ali nismo se nikad doticali te neke teme. Pričali smo u jednom trenutku tokom ljeta da li ćeš ući pred ulazak ili nećeš. On je tu rekao, ma kakvi ne pada mi na pamet da ulazim da gledam tu situaciju koja će se događati između Dalile i Dejana. Vjerovatno je aludirao na te neke stvari o kojima se ovdje sad govori i o kojima se ovdje sad radi. Ne znam šta da ti kažem, Milane, mislim da nju ne treba da interesuje ova situacija, niti sad taj Teddy, niti sad ovo, njoj treba da ona njemu tu govori s kim će onda se liže, šta će onda se liže. Djeluje mi to kao da je njoj krivo što on sad kreće i što je sad, kao što je njoj krivo što njegova sreća tek sad kreće. Kao što on vraća svoj život, kako se zove, na noge, vraća se svojoj porodici, Bože zdravlja, polako. Znaš, naravno, i ne postoji... Zbog njene sreće, on je bio nesrećan, a sad kada on treba da bude srećan... Ne postoji drugi put osim toga, od kojega je za sad ovim njenim izlaganjem možemo smatrati da ga je ona odvraćala. I ovo što je on sad uradio, što je rekao... Nije on bez veze sad ovo ništa isto tako rekao. Da je sve zbog nje uradio, da se odrekao porodice zbog nje. Za toga da se on ima loš reći o Dalili, kao i svi, i da je on stao iza nje, i da je on bio taj koji se odrekao. Da je on stao čvrsto, da je on čvrsto stao iza nje, da je između njih i nje odabrao nju.
I ovo što on ođo s njene strane prži, ja ne znam imaju li ođe ljudi zapravo ona obzira ovo što da li ima. A zar ne možeš, ne kažem, može, eto, ajde, neka bude hipotetički da to može da se desi. Ne može, ne može. Nemam obzira. Ne može. Pogotovo ovo njeno ponašanje u zadnje vrijeme, ovo... Nemam obzira, evo. Ne znam što bih ti rekao. Pretjeruje, u svemu pretjeruje. Nema mjeru u ničemu. Dobro, super. U ničemu. Daj, brate. Nije proleto zaljubila, ti se dešava se. A svi između sluha... Ajde, nek se desi. A sve ovo drugo ne valja. A Miki, prebrzo se dešava sve. Ne možeš da ti... Ne možeš da ti 50 ljudi... Ali on treba da je srećan što je ostao bez njega. Ne može jedan momak da te ubijedi da ne voliš muža, da ne voliš svog muža za jedan dan ili sedam dana. Meni to ne mogu. Ma me zajebavaš. Ne postoji porodica na Balkanu gdje se braća ne svađaju. Ne može 50 ljudi da ti priča da ga ne voliš i da te ubijedi u to. Sestre. Ako čvrsto stojiš iza toga. To ne znači da treba majke se odreći. Ne voli ga godinu. Oni bi ubili za meni i ja ga ne voli godinu. Milane. Ja znam. Ubijedilo 50. Samo da vam kažem jednu stvar. Evo, 50 ljudi je ovdje nju ubijedilo da ona njega ne voli i ubijedilo je da je ona zaljubljena u njega. Daj, mesto. Kako tebe ne ubeđuju da ne voliš Milicu? Pa zašto se ne bore jedno? Zašto se nisu borili jedno za drugo? Zato što nije tela. Nije željela. E pa to nije htjela. Nije željela. Da bi se ubeđio neko da ne voli. Šta sad čujemo tek? Šta tek čujemo da ste ušli i on i ona? On kaže bio na robiji. Razumeš me, Sure? Otišao si sada drugu temu. Nije se ona smula starem što su i 50 ljudi ubijedilo. Znam, ali je olako, tek tako olako. Viš ti šta je momak sve uradio za nju. Kapiraš? Otišao od svoje porodice, otišao od svog brata, otišao od svega onoga što je najbitnije u životu. Od čega sve kreće. Da bi zadovoljio nju. Da bi mu ona sad, sad će ti da se ližeš. Pa nije ti on komšija, nije... Ni on, razumiješ, za cara i njega nije tako rekla, a za brata i... Idemo kratko na reklame. Šta ti treba, Milice? Cigare?